Mi treba da nastavimo sa izgradnjom druge ćelije sanitarne deponije. Mi smo već počeli tu investiciju, znači treba intenzivno nastavimo sa nastavkom izgradnje druge ćelije sanitarne regionalne deponije. Izgradnjom druge ćelije mi ćemo da obezbedimo u narednih, posle izgradnje te druge ćelije, narednih 15-16 godina bezbedno, sigurno i održivo odlaganje neopasnog otpada na području Pirotskog okruga i na normalnom području grada Pirota. Značajno koje nas očekuje tokom 2021. godine, gde smo uradili projektno-tehničku dokumentaciju, znači sve pripreme radnje smo završili, dobili rešenje o izgradnji u skladu sa zakonom o izgradnji i planiranju, da instaliramo, nabavimo, instaliramo liniju za automatsko pranje kamiona i dezinfekciju. Ta ideja je već unazad godinu i po dana, da kažem, aktuelna. Ta ideja je prošla kroz fazu izrade projektnog zadatka, projektno-tehnička dokumentacija, dozvolu za izgradnje, planirane za realizaciju tokom 2021. godine i bit će realizovan. Zašto je važno da mi imamo i bitno i ključno da imamo liniju za automatsko pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona smećara? Bitno je da svi kamioni smećari koji napustuju deponiju budu donji stroj opran, dezinfekovan i da sigurno silaze u gradsku sredinu. Jer gledajte, iskreno da budem, sama regiona sanitarna deponija se nalazi negde na 4,5 km od gradske sredine i za mene je neprihvatljivo da bez tretiranja, bez pranja i dezinfekcije kamioni napustuju deponiju i ulaze u gradsku sredinu. Dodatno koje nas je motivisalo za realizaciju tog projekta je i pandemija i COVID i opšta higijena i sve ostalo koje nas, kažem, motiviše da vodimo računa više o životnoj sredini, o bezbednosti i zdravlju ljudi. I sledeće koje je isto značajno, mi ćemo da dovršimo sistem za recirkulaciju procetnih voda sa izbacivanjem procetnih voda na telo deponije, tako da u budućnosti, znači, procetne vode bidu sagledane maksimalno, procetne otpadne vode koje se javljaju sa tela deponije budu sagledane maksimalno i na taj način da imamo sistem koji će da obezbedi maksimalnu zaštitu da procetne vode ne ugrožavaju životnu sredinu. Otprilike to su te aktivnosti koje su usmerene u kompleksu regionalne sanitarne deponije.